došla sam iz sela Poganovo, spustila sam se iz planine da kažem svoje mišljenje i svoj stav, da izrazim jasno i glasno. Protiv sam uništavanja Srbije. Protiv mera koje sprovodi ova vlast. U svakom smislu. Da li je to životna sredina? Da li je odnos prema seljaku, prema nama seljacima? Da li je prema profesorima? Da li je prema narodu? Znači sve je katastrofa. Ja želim da kažem glasno da sam protiv toga. Žao mi je što sam sada u penziji, što moj glas možda nema tu težinu, ali svejedno moram da kažem glasno. To nije u redu. Ne da nije u redu, to je strašno. Jedan politički ološ je na vrhu i sada sprovodi torturu nad nama.